gradu, a inače iz grada Talanke može nešto više da kaže o tome. Ali može i Mira kod prvi put ovde? Aj, Mira možda da svoje utiske kao prvi put. Aj, jao, da. Ništa više da, kao i nisam da ovo sve će gdje. Aha, ovo je ništa, ovo je dobro je tamo na ovo. Valjujem. Prikrajšam.